već muškarci krenuli pojavljivati moje pratnje. Jedna tako lepa i ljubavna pesma s antiratnom porukom postane himna naših vojnika. I onda kao da se sve to srušilo, kula od karata marš u Beograd. Plakala sam kod onog Friedricha da me poštede, ali uzalud. Bila sam tražena i nije se moglo nazvati, ali... Pa zamislite jednu mladu ženu koja je tako brzo odahnula slava svijeta koja sad treba da dijeli vojnički hleb sa ostalim vermatovcima. I ranije sam mrzala rat, ali tada sam krenula da ga se gadim. Mada iskreno, bila sam realna i obrnje kreni sve je dolazilo na svoje, ali rat sam stvarno ispravo prezirala. Pogotovo samo činjenica da ću morati da učim taj srpski jezik. Mada Bore kaže da će me naučiti. Možda u nekom drugom životu, dragi. Pa kakav je to odnos kad ne možemo da razgovaramo nasama, nego eto samo da delimo poglede i da maštamo. Valjda čovek bira svoj put na osnovu čega se hrani, zar ne? Tako je to. Ja biram svoj put da sa svojim Borom negdje na Mediteranu. Rat je davna prošlost. Svi smo zdravi, veseli, srećni. On nadahnuto svira, a ja pevam. Letimo preko cijelog kosmosa. Ma to je samo pusti san. Biće najveća pobjeda da mi iz ovog rata izađemo živi. Ajde, Lota, sam da se nama razmeni nekoliko rečenica. Nadam. Draga dama, već sutra očekujem vaš poziv. Gori me buktinji već mjesecima da se to dogodi. O Bor, pa i ti sam znaš da ja to želim isto. Ali Lota, neka ovo bude zaista stvarno. Da, ali moramo biti strašno oprezni da se tebi nešto ne desi. Ma neka i umrem, samo da se to dogodi. Nemoj ti više ikada da si rekao predavno, zakuni se. Obećavam ti. Reci na srpskom da se zaklinješ. Zaklinjem se. U redu. Još jedno, neka ovo bude naš službeni sastanak povodom Führerovog rođendana, ako ti iko išta pita. Naravno. A iza zavesa će biti proslava, samo za nas dvoje. Salko jedan. Moram da idem. Ovaj moj ne skida pogled sa nas. Vidi, valjda će ti žokar jednom nestati na povetarcu. Živ za taj dan, dragi. I tako srećem se, danas i pravi intimus slave Lale Andersen. Ma polako, druže, još se to krčka. Šta si krčka, to je gotovo, bre, ti si dobio njen poziv. Ništa nije sigurno. Ko zna koliko je prepreka do njene postoji. Ti ćeš lepo kao svaki car treći sin da preskočiš sve te prepreke i da se nađeš po svoje princeze, tako? Da ti nisi malo ljubomoran. Joj bre, Boro, što bi bio ljubomoran, kod kad se mi znamo, čoveče? Jedan put ti mene, drugi put ja tebe pokrivam. Nego, znaš šta me zanima? Tvoja romasa sa gospođicom. Ma, ne pitaj me ništa, roditelje drže kao u kavezu, to je. Pa dovijek si ti, naći ćeš put. Pazi ovo, ja sam čak moje roditelje ubedio da naprave žurku povodom mog rođendana.
Sve se nadao da će da dođu njeni da nju povedu, kad oni otišli sa njom na neki salaš. Tako da je za mene to bilo potpuni pucanj u prazno. Da, vidim. Nego, kako bi bilo da čim roditeljima uputiš pozivnicu za svetosavski bal? To je bila jedinstvena prilika da se s njom odvojiš u plesu. Vidiš, sviđa mi se kako razmišljaš, ideja ti je dobra. Pazi ovo, kod nas čisti ista čistačica Mađarica kao i kod njih. Preko nje ćemo uputiti poziv, a da moje ušte to ni ne znaju. Eto, vidiš da se može sve, samo kad ti do toga dovoljno stalo. Nego, da. Šta ćeš, brate? Takav. Nego, jesi ti, bre, spremio se večeras? Ma nemoj ti ništa da primiš. Ništa ti ne. Što, brate? Pazi, ja sam čak mislio da te pratim. A ne. To je isključno. Njena kola dolaze po mene na ličnu adresu. Sve je u strogoj diskreciji. Kao da je ratna akcija u pitanju. Čemu to kad te je novitost, brate? Ti sad ko Maga Magazinović kad je htjela da izboksuje noćne probe preko onog Millera. U zgradi nekadašnje ženske realne, sad je štab Gestapova, to znaš. Znam, pa je taj siroti Miller mora da utekne u ilegalu. I to samo zato što su našli jednu mlad kose negdje od tih maginih kosačica. Utekla je ono ilegalu, sad da se krije kod Tamare Đorđević, odnosno Ita Rini ili negde drugde, to sam Bog zna. Ma samo nek se svi sačuvaju. Svaki umetnik je blago celog sveta, a rat je aždaje. Koje mi služimo, da. Pa tako ispada. Ali mi znamo i Bog zna da to nije istina. Nego ne znaš šta će biti kada se pročuje, kada Nemci odu i kad se pročuje da si Ašikova sa njihovom najslavnijom plesačicom. Pa ima to da se pročuje samo ako ti nekome budeš izbrbljao. Boro, što bi, kome bi rekao? Pa ne znam, znaš kako kažu, i Sveti Petar se Hrista odrekao 3 puta u danu. Ono, brate, evo na mestu me ubi, ako ikome ikad nešto kaže. Dobro, verujte. Nego, da znaš da mi mnogo nedostaje onaj šašavi Danilona udaraka, mi onaj ozbiljni, čutljivi violinista Ognjen. Bili smo ozbiljan kvartet. A, znam. Si je Mile hvalio. Znam i meni je dosta, šta ćeš, njima je borba protiv okupatora bila važnija od sviranja muzike. Ja to u potpunosti razumem. Neka čovjek jednostavno ne može da istrpi nepravdu, već uzima pravdu u svoje ruke. Ponekad mislim da bi to i za nas bilo pravo rešenje. Kako bi to bilo za nas pravo rešenje? Čovječe, šta sutra da nam vode roditelje na streljanje? Pa mogli smo pobegnemo sa njima dvojicom. Gde da pobegnemo? Da pobegnemo i šta bude onda posle? A kako bi saznali da smo pobegli? Kako bi saznali? Čovječe, znaš ti gde mi živimo? Živimo u zemlji koje se na svakom ćošku nalaze doušnici i uhodi. Kako bi saznali? Ovo znaš što je onaj nemački pukovnik napisao? Znam! Da nije mogao da veruje koliko ljudi ovde dobrovoljno spremno da potkazuje sve i svakog. Nudeći čak i svoje bližnje kao plen. Sa druge strane, to što je Švabama malo preselo, to je dobro za nas. Tako dobro, čovječe. To su Nemci, oni su temeljni, revnosni za svega, oni nikad neće odustati. Ma vraga bi oni sve to mogli da nije tih naših protuva što im vire iz zadnjica. Ti kažem, ti će prvi da dobiju po glavi kada se sve ovo završi, to ti ja kažem. Sad si ti najbolji. Neće. Oni će samo naći način da se približe novim vlastima. Pravo si, znam, to je najgora sorta ljudi, da. Ti se nikad neće. Svi smo mi ljudi, ali rekao, ko je zaista čovek? Nego ja ne znam šta će biti kada odu Nemci, kada dođu ovi naši, kogod da dođe. To je, znam šta će biti. Za njih će da bude sve maksimalno i najviše, za nas običan narod će da bude kompletna katastrofa. Pravo si. Običan narod kod nas uvek nastrada. Zato mi ne treba mnogo da razmišljamo, već da sviramo. Misliš, ona naša, ko peva zlo ne misli, ja? Pa tako neko. Nego, Boro, slušaj, ti nemoj da nas obrukaš večeras. Da prvi glas trećeg rajka blagoslovi što je došlo u ove krajeve i da poželi saradnju sa nama, znaš, makar sa tobom. Ovo je jedinstvena prilika da se vinemo u sam vrh svetske estrade. Daleko ti ode, brate moj, ali postarat ću se.
kada je stražar zatvora 8. 6. ličke divizije došao po mene u ćeliju da me vodi kod islednika, ja nisam znao da li me vode na streljanje ili pušti u kući. Tako je vreme tada bilo. Ljudi su nestali bez traga. Kada sam ušao u kancelariju, video sam sa svoje leve strane islednika, jednog strogog izgleda, svojim 50. godinama, ćelavog, u uniformi bez činova, sedeo je za stolom, upisao nešto. A na ovoj desnoj strani sam vidio moju majku u astraganskoj bundi, tužnog i uplašenog izgleda. Ja kada sam ušao u tu kancelariju, video sam sliku i priliku tadašnjeg vremena. S jedne strane se nalazio svet, jedan nov, pobednički, dominantan i surov, a sa druge strane se nalazio ovaj građanski, poraženi i pobeđeni. Ušao sam u kancelariju i stao ispred islednika i rekao mu: "Dobar dan." Zašto si ti uhapšen? Odgovorio sam da ne znam. Kako ne znaš? Ne hapsimo mi ljude tek tako. Pošto sam shvatio da sam pogrešio i da moram da se pokajem i priznam krivicu, rekao sam: "Zato što sam svirao na radiju za vreme okupacije." To sigurno. Zabavio si Nemce, dok smo se mi borili protiv njih. Uzmi svoje stvari sad. Gospođo, vodite ga kući. Hvala. Posle sam saznao da je za mene intervenisao Dušan Jovanović, koji je bio advokatski pripravnik u kancelariji moga oca. Ubrzo, pošto sam izašao iz zatvora, mobilisan sam u kulturnu sekciju Narodne milicije, iz koje sam izašao 1945. godine. Ubrzo zatim sam upisao akademiju, muzičku akademiju, koju sam završio 1954. i odmah se zaposlio. Pošto sam saznao da protiv mene nije podignuta nikakva optužnica, ja sam rešio da na svoje zatvorske dane zaboravim i nikome ne spominjem, kao da se nikada nisu ni dogodili. Drugarice direktorka, izvinjavam se na smetnji. Naši učenici su spremni za posjet u Češkom domu u Beogradu. Izvolite, imate moju dozvolu. Hvala. Deco, pokret! Koleginice, drage, slušno sve. Pretpostavljam da shvatate zašto sam vas pozvala. U našoj školi sprema velika proslava i želela bih vaše mišljenje o programu i opšte stanice konsultera. Evo, izvolite. Ovako. Znate kako, na ovoj proslavi će svirati i profesionalni džez muzičar. Prilike mi znamo da je džez muzika potekla iz Amerike i ništa više o tome. To jesu profesionalni džez muzičari, ali ništa ne znamo o toj muzici, a njihov predstavnik Milanović mi se mnogo nešto ne dopada. Izvolite. A zašto ti se ne dopada, draga?
On je divan čovjek i divan muzičar, a usto zauziva visok položaj u partiji. Pa zamisli koji je to plus u očima partijskih drugova, što baš njegov sastav svira na našoj školskoj svečanosti. Hanka, zaboravila sam izvinjava se. Kafice 6 zvoči. Dobro, kažem šta, i meni je sumnjiv. Najpre zato što uopšte ne liči na našeg čoveka, već na Nemca. Iako dobro govori srpski, zvuči kao stranac. A on ti dovodi svoj vrhunski orkestar, a poklonu se ne gleda u zube. Slažem se sa Magom. Mnogo je bitnije kakav je to čovek i šta čini za druge od prebrojavanja krvnih zrnaca. Lako je vama dvema da budete liberalne kad ste udate za strance. No sumnjam da su ostali tako široki kibika. Zatim tu postoji jedna nepoznanica. Šta će oni svirati? Kako su rekli, bit će muzika za ples. A kako sam ja načula, ne samo što se muzičari spremaju kao da je to najvažniji nastup u njihovoj karijeri, nego se bogami i učenici druge muške spremaju da zaplešu sa našim devojkama uz njihovu muziku. To ja prvi put čujem. Ja ne znam da sam ja odobrila to. Pa zar je njima potrebno odobrenje i u Nego slobodno kako? vreme? I u slobodnom vremenu oni su učenici ove poznate i renovirane gimnazije. Izvinite što se ubacujem u ovaj razgovor na koji sam pozvana kao gost. Sa moje tačke gledišta, te učenice koje se spremaju da zaplešu sa vršnjacima iz druge muške, baš su na pravom putu predstavljene svoje škole na najbolji način. A i nacionalne važno, jer se u septembru prva ženska i druga muška spajaju u 5. beogradsku gimnaziju. Ne znam šta da kažem. Mišljenja su različita, a odgovornost je glavno na meni. Ti znaš šta ja mislim o tome. Treba da budeš srećna i ponosna. I ti kao ja. Ove idemo u penziju, a za nama naša prva ženska Relna odlazi u legendu. Moramo da budemo praktičnije, da razmišljamo o raznim aspektima te manifestacije, i o potencijalnim problemima. Naravno, mi smo sve od vas i razumemo vašu opreznost, ali mislim da nemate nikakve potrebe da brinete o tom. Znam da će se pamtiti ovaj događaj koji vaš odlazak u penziju. Evo kafice! Dokle smo mi stali, dragi moji? Imamo to već da puno pričati. A ti si, Mago, aktivna, kao da još i nisi u penziji. Znaš ti, Marko, neće se ona smiriti do poslednjeg dana. A što ću? Ma život je lep, a raditi posao koji voliš, to je prava nagrada. Nego sad ja nešto drugo da te pitam. Budi ti iskrena i priznaj nam šta ima i šta te veze za ovo vođu Milanovića. Molim, samo da čujem mišljenje. Pa mi smo dugogodišnji kolege, umetnici, zaljubljeni u umetnost. Šta vas dvoje, ajde sad. Uzajemno poštovanje, a mogu ti reći i divljenje. A sad umetnosti i poštovanja, ja mislim da tu ima još nečega kući kući. Ne znam što se je Nisi sad radi. Jesam, priznaj. Ne insistiraj. Vidiš da ju je neprijatno.
A Milanović? Ti sumnjaš nešto, draga, ali zaboravljaš da ja predstavljam ovu školu i predstavljam svoju domovinu. O Milanoviću nećemo više. Nadam se da govoriš istinu, jer ukoliko bi se saznalo za neke druge aspekte tvog odnosa sa dotičnim umjesto umetničke saradnje, to bi nam donelo baš mnogo problema. Mislim da nema potrebe za takvim sumnjičevima. Taj čovek je na visokoj poziciji u partiji i društvu, stoga budite potpuno spokojne. Nego čujemo da se sprema kvalitetne muzički pesni program. Čemu tolika podozrenja? Nemojte, molim. Draga moja, kako ja da znam da ti muzičari koji će da sviraju, nisu svirali za vreme rata, za Nemce, a? A zar stvarno misliš da će neko smeti nešto ti prigovori imajući u vidu njegov visoki partijski položaj? Svega sam se ja u životu nagradala. Preterano si obuzeta strahom, da mogu pouzdano da ti velim. Okreni glavu pozitivne misli. Draga moja, lako je tebi. Ti si poznata književnica sa slavom. Danas, sutra, ako se nešto desi, ti si zaštićena za mene, spasavaj se ko može. Draga moja, ti kao da nemaš poverenja u nas, a mi smo ti dugogodišnje koleginice i prijatelji, a sada kao da se trudiš da nas sve odgurneš od sebe. To nije vredno. Verujem da će sve biti u redu. Ma ne možete ni da zamislite kako će biti veličanstveno. I sva vaša imena će se spominjati godinama po zasluzi. Bolje da se ne spominje, ja da budem mirna. Molim vas. Slušaj, u svojoj pesmi kaže: nemam vremena da raspirujem plamene. Treba dostojanstveno da odemo i prepustimo se tom gašenju. Ja sam za njega spremna. Ova škola mi je, kao i svima nama, mnogo donela. Generacije učenica pod mojim okriljem, pa za time leše počasti i nagrade. Posle svega što smo proživeli pod danjem ove škole, mislim da ne može biti lepši rastanak. Sve vas ja razumem i donekle podržavam. Na kraju krajeva pokrenući veliki mehanizam da se ova svečanost održi, pa sad i da hoću, to više ne može da se zaustavi. Da, ti stalno razmišljaš o ispravnosti, podobnosti, a to je užasno. Znam da je sva odgovornost na tebi, ali, brate moj, to te mnogo sputalo u osjećanju. Nemoj više. Da, uz ovako zajedništvo, pa svi problemi padaju u vodu. I na ovoj školi se baš zbog načina kako je nastala i šta je predstavljala, uvijek prelama kako je stanje u našem društvu i duh vremena. Preteško je to, a neko to mora da nosi. Evo sad, na primjer, bilo šta da krene naopako, zna se kome leti glava. A ako bude sve u najboljem redu, potapšat će vas samo po ramenu partijski drugovi i možda ćete od nekog funkcionera dobiti neki buket cveća. Velika je tome srazmera. Da. Dobro, lepo si to rekla. Kada hoćeš ti da dođeš da pokupiš šoljice? Je li bila dobra kafa? Odlično, nećemo da te Aj, hvala. Odlično. Ja još zadnji sam. Drage moje, sa ovim, nisam nisekim pričala o ovom. Vi ste jedine osobe s kojima sam razmenila mišljenja, pa vrlo cenim i nadam se da ćemo još usaglasiti stavove, ako nešto ne bude valjalo. A što se tiče tog džeza igranke, od početka smo bile uzdržane. Prvo, tu muziku ni ne poznajemo. Znamo samo ono što je rečeno. A to je američka muzika,
i podržava neke njihove vrednosti. I sada kada sam vam sve rekla i kad vi shvatate moje strahove i morate da me razumete što sam ja u ovolikoj dilemi i ne znam još šta ću. Ali bilo šta mora sve da bude besprekorno. Ma biće i bolje nego što ti uopšte možeš da pretpostaviš. Ja sam već sada ushićena zbog svega što sledilo, jedva čekam da se to desi. Tu smo uz tebe, na svaki način, ne brini ništa. Čuvajte i mene u sve. A vi ste se raspričale, ali vi znate još malo, pa vam počinje sastanak nastavničkog večera. Nije valjda? Da. Ali neka bude borba prestana, neka bude što biti ne može, reče veliki pesnik Njegoš. Što znači? Šteta što sa nama ovog puta ne može da bude Isidora. Šteta, za Isidoru šteta. Vi idete na sastanak ili tako? Ne, Mira i ja, odnosno, imate nastavničko večer. Mi smo se dogovorili tako i još ćemo se čuti, ali sutra u isto vreme, na isto mesto. Jasno. Nemam više vremena na duge rečenice. Nemam kad da pregovaram. Otkucavam poruke kod telegrame. Nemam vremena da raspirujem plamen. Sad zaprećem šake izgorela žara. Nemam više vremena na hodočašća. Naglo se smanjuju putanja do ušća. Nemam vremena da se osvrćem i vraćam. Nemam više vremena za sitnice. Ovo je zaista spektakl. Da mi je neko rekao da će ovoliko ljudi doći ne da događa u školi gdje će se svirati džez, ja u to zaista ne bih mogu da povolim. Polako, sa zaključcima, znaš, naši su spremili do sad neku neviđenu muziku za ples. Šta to može da bude novo? Pa mi smo barem pioniri zabavne muzike na ovim prostorima. Možda samo neka novija varijanta twista ili foxtrota. Pazi ovo, Milanović je spremio neku neviđenu muziku za ples. Znači, rekao je da je radio s njima u potpune tajnosti 2 godine. Ima to elemenata džeza, a ko zna šta je taj Nemac spremio? Taj Nemac zaista i jeste muzički genije. Mi ga barem odlično poznajemo. Da nije bio učesnik rata čas s ove pa sa one strane, sigurno bi napravio ozbiljnu karijeru. Jeste, on je volao da se zeza da je rođen Glena Millera. A ja kažem da se više muzici posvetio, on bi ušao u taj poznati svetski džez sastav iz prve. Nego, živo me kopka, šta bi to novo moglo da bude? Ili je neka varijanta twista pomešana sa swingom, ili je muzika za Fox, samo malo modernizovana. Možda nešto za čitaka. Vidjet ćemo, što si ne strpljiv to? Pa sigurno si ti ne strpljiv, samo to dobro prikrivaš. Slušaj, Boro, jednu stvar ti ja kažem. Malo nas je, mi više nismo nikakva konkurencija. Ko bi uopšte mogao da pomisli posle nacista, dolaska komunista, da je život mogao da se nastavi, a kamoli da se zamisle ovakve svetkovine i to na ovom mestu. Čoveče, Boro, mi smo pobedili. Zaista smo pobedili. Proba 1, 2, 3, nije
Evo ga. Dragi naši, mi smo naši!